valjda valjamo ljudi, valjda mi nije svečana glava, ne mogu da vidim, jebi ga. Ali, dobrodošli u novi Night Drive, number 3. Ujebotni ses. Šta ste od danas da pričamo? Mogu ovo da ugasim ovo iza da mi... Da mogu, džokicu. Danas što sam htio da pričamo, to je da mogu sam u pedarsku muziku sam se. Morate sebe da nagrađujete za to što radite. Ako vodite neki biznis, ako trenirate jako, lepo se hranite, uglavnom ako radite neke stvari koje su dobre za vas kao osobu, da li to učenje, da li to čitanje, da li je to šta god bilo, neke stvari koje su za vaš napredak odgovorne, morate njih da proslavite i sve male pobede morate da slavite. Znači, batarite sve što vam ovi kenjaju po internetu, ovi internet guruji, samo posao, 12 sati dnevno, ne sta 12 sati, to je 18 sati dnevno to pričaju. Samo radi, sve ostalo gubljenje vremena, filmovi su gubljenje vremena, serije su gubljenje vremena i tako dalje, tako dalje, tako. To ste čuli sigurno milion puta. Želim da kažem da sam ja nažalost njih slušao i isto sam tako išao kroz život da nisam sebe nagrađivao ni za šta. Znači, izbacio sam sve stvari koje sam ja volao da radim. Sve stvari koje sam ja volao da radim u životu sam izbacio. Jer sam bio u fazonu, brate, ovo je gubljenje vremena. I onda bi doživljavao toliko često burnoutove, jer vaš mozak traži nagradu kada uradi nešto dobro i kada uradi nešto teško. On traži nagradu, u fazonu je, brate, zašto ja radim koji đavo sve ovo ako neće nikako da me nagradiš, a tako? Na neki način, ko pas, brate, ko psa kada dresirate, ne možete nikako da ga dresirate ako mu ne date neki slatkiš, a tako? Neki treat, onako da ga zasledite. Ovo čisto analogija jedna. I sad, na primjer, vi sad radite ceo dan. Radite 12 sati. Šta god radite, editujete, vodite neki svoj shop, nije ni bitno, šta god radili, nešto što je dobro i nešto što je dobro za vašu budućnost ste radili toku dana. I na kraju dana, kada vam se mozak sprži, jer ne možete da radite ceo dan, nemoguće, jer prosto nemate taj kapacitet, niko nema kapacitet da radi bukvalno po ceo dan. Ja obično kažem da je moguće da radite ceo dan, ali ne možeš da radiš kreativan posao ceo dan. Znači, možeš da radiš kreativan posao, tipa, možeš sigurno dosta, 7-8 sati možda, zavisi ako praviš dobre pauze i to, pametne pauze, a ovo resto će uglavnom biti neki takozvani shallow work, ili vam posao za koji vam nije potrebno toliko mental capacity vaš, koji možete da radite, a da ne razmišljate toliko, ajde tako da se izrazim. To možete da radite i da vam onda budu dani 18 sati. U suprotnom, veoma je teško, barem u početku, da vi možete da radite toliko dugo efektivno, tako? Vi možete da radite 8 sati, ljudi, ali to neće biti efektivno. Vi ćete efektivno da radite možda 6-7 sati, ovo resto će biti onako pola-pola. Sad, koja je fora? Fora je da slavite svaki vaš neki mali uspeh. To ja pre nisam radio, tu sam napravio veliku grešku. Ja sam sa drugarom, mi smo proslavili prvi put kad smo dobili 100.000 pregleda na klipu. I samo smo to proslavili. Kad smo došli do 500k, kad smo došli do milion, kad smo došli do 2 miliona, ništa toga nismo slavili. I to je bila naša velika greška. Niti smo slavili broj subscribera. Evo, uskoro nam jedan kanal dolazi do 100.000, to je prvi kanal koji nam dolazi do 100.000 subscribera. To ću vratno da proslavimo, jer ću to ja da guram da proslavimo, jer 100.000 je već ono dobar milestone, dobar neki cilj koji smo dostigli, tako. Ali bitno je male te pobjede da slavite. Svaku malu pobjedu, svako neko vaše poboljšanje malo proslavite. To ne mora da bude nešto ekstravagantno. Neke sitnice mogu da budu, da li kupite sebi neki gilje, brate, kupite sebi neku dobru majicu, neki dobar duks. Nešto da se vi osjećate iznutra dobro. Nešto što je za vas. Ili, na primjer, na kraju dana, ceo dan ste radili,
Na kraju dana, brate, uzmite, pogledajte neki film, čoveče, neku seriju koju volite, slobodno. Nećete crći i nije gubljenje vremena, brate, ako to radite za sebe. Pustite ljude što tamo kenjaju po internetu, više mi muka sve što to gledam, pošto sam ja njih slušao isto i muka mi je više svega toga. Kad sam ja uzeo malo i analizirao iz svoje perspektive, vidio sam da to toliki bullshit da je to strašno, brate. Znači, prosto morate da imate malo vremena neka za sebe. Morate. To ne mora bude svaki dan. Tipa, jednom, dva puta nedeljno uzmite, pogledajte neki film, pogledajte neku seriju. Ako volite igrice, odigrajte malo neku igru, sad dva, ako baš volite. Tako neke stvari ubacite u vašu nedelju da vas ispuni malo, da ste u fazonu, ok, brate, radio sam ceo dan, iskidao sam se ko majmun, trenirao sam, lepo sam jeo, radio sam i sad ću na kraju dana da upalim neki film koji volim. Mnogo bitna stavka, jer ako ne radite te stvari, ljudi, mnogo ćete burnout-ovo doživljavati. Mnogo. I problem je najveći što većina ljudi samo sluša ove guruje mentole koji kenjaju i oni prave pauze i oni ne rade po cijel dan, nego samo seru na internetu, jer svi ti klipovi uglavnom odu viral, jer su ljudi u fazonu, brate, vidi njega radi cijel dan. Ne radi cijel dan, ne radi cijel dan, lažete. Ja mogu vama da kažem da radim po cijel dan. Ja radim cijel dan zapravo, ja stvarno radim po cijel dan, ali, brate, uzem malo vremena, prošetam se, to je vreme za mene, malo se prošetam, malo razmišljam, malo slušam neki podcast dok se šetam, idem istreniram, radim pauzu u toku dana, ne radim po ceo dan. Naravno, ja kažem radim ceo dan jer meni je faktički trening posao, ja moram da idem na trening i da šetam da bi mogu da funkcionišem da radim, jer da se ne krećem toliko, kičma bi mi umrla od tog silnog sedenja. Tako da, momci, lekcije za danas, slavite male pobjede, obavezno, nagrađujte sebe 2-3 puta nedeljno, zato što ako ste radili naporno i ako ste stvarno uložili dosta vremena u vaš biznis, u vaš posao, šta god radili, nagradite sebe. Mnogo bitno. Ne da nagrađujete sebe tako što ste pojesti pola kila čokolade, ne, uzmite možda red čokolade. Znači, opet morate balans da imate neku, mora balans uvijek da postoji, umirano sve. Pogledajte jedan film, pogledajte 1-2 epizode iz serije, a ne 5 epizoda. Opet kažem, te sitnice mnogo bitne, mnogo su bitne. Tako da, ovo vratno malo kraći drive za ovaj put, ali čisto ovako želim po temama lepo da pričamo. I pričao sam o ovome s jednim drugarom, pa me podsjetio na taj problem, šta radi ovaj jebote, na taj problem na koji nilaze svi ljudi jer slušaju sve te retarde po internetu koji u stvari lažu. Tako da, ljudi, zato šta nam je raditi, to je to za klip, vas brat, vidimo se u sljedeći klipu, čao.